I pozdravljam se, dobrošli u moj novi gameplay. Danas, ljudi, igramo GTA 5. I ovog puta, ljudi, kao što sam i obećao, morat ćemo da nabuđimo onaj skuter, jer sam video kada sam palio GTA 5, bio na loading screenu nešto kao pizza delivery, tako da možemo da radimo kao pizza dostavlja, čak da ćemo to da proverimo sada. Idemo da kupimo taj motor i to je to! Krećemo, let's go. Ok, evo nas ljudi ispred garaže. Ova garaža, iskreno, ne sećam se kad sam je kupio. Ok, nebito, ali uglavnom imamo je. Tako da ćemo ići sada na internet i onda idemo... Čekaj, ne ovde, već idemo ovde. Je li tako? Da, ok, evo ga. To je taj skuter, košta 195.000 ljudi. Tako da kupit ćemo ga i sad. Gde možemo stavimo, ja sam zaboravio kako se zove ova garaža. Verovatno ovde, ne. Sad ćemo imamo gdje imamo mesta. Okej, to je to, to je to, čekamo sad da nam stigne ovaj auto. E, sad, što se tiče onih novih misija, to jest, gdje se peše nalazi? Uuu, gle, pojavilo se ovdje pizza. Ni seriji? Viš, tu nisam vidio, jebote, do jaja. E sad, ovdje negdje gore nam se nalazi sada, ono, evo ga ovdje. Okej, Bail Office, te misije ćemo raditi u sljedećem klipu. Ovog puta hoćemo da kupimo ovaj motor i da ga nabuđimo. I... To je da ga nabuđamo, nemamo šta da se buđi, već jednostavno da probamo da radimo kao pizza dostavljaš, da imamo kako to izgleda. Jer verovatno dobijete tu neke desite misije, to ćemo da proverimo sada. I onda od sljedećeg klipa krećemo ljudi da radimo one misije, da završimo one misije, da budemo prešli sve te misije, onda ćemo raditi neke druge misije. Uglavnom hoćemo da pređemo što više dok ne izađe GTA 6. Okej. Motor je stigo, tako da ajmo mi da podignemo taj motor, to je da podignemo, what the fuck, da ga izvedemo iz naše garaže lepe. Ok, evo ga, ne seri, gle ga, to je to, i jaj, kakav skuter, brate mili. Gle ovo, kako se čuje? Koji kurac, ha, čekaj kako izgleda iz prvog lica. Pa dobro, nije loše, iskreno. Ništa, ajde da probamo da vidimo makar malo da mu povećamo top speed. I ako imaš nešto da se stavi na ovaj motor, stavit ćemo. Da li uopšte i može, to ćemo sada da proverimo. Tako da idemo kod našeg starog mehaničara. Znači, mi smo njemu verni samo tako. Okej, ne seri da može, brate. A? Ekstra, brate, to je to. Ništa, ajmo sad da napučimo ovaj motor da vidimo. Inače, ljudi, kasno je uveče, ja snijem ovaj klip, a spava mi se haos. Okej, armor upgrade 100%. Kočnice stavljamo race. Engine level 4. Verovatno će sad da, znači, da grmi kako će da leti ovaj motor. Xenon svetla. Okej, ovo ništa. Boje, možemo boju, brate. Metallic, ne metallic, ovdje. Stavimo gold. Kao zlatni dečko prevozi picu. Koji je gold? Aj, stavit ćemo ovu gold. To je to, secondary isto ćemo staviti gold. Ovako, to je to. Okej, nećemo ništa da diramo ovo. Race transmissions. Turbo naravno, bez turba ne idemo nigde. Ne sve, možemo i gume da mu menjamo. To je felne. Neko mi u komentarima ispravio. Stavit ćemo ove. Shuriken, brate, to je to. E, možemo i pozadi sada stavimo shuriken. To je to, brate. Neko mi u komentarima ispravio, Sane, to nisu gume, to su felne. Prijatelju, da pažljivo slušaš šta pričam, znao bi, jer sam se ispravio odmah posle toga. Ok, stavit ćemo žuti smoke i to je to. Spremanje znači da dostavlja pice. Tako da, let's go. Idemo odmah. Ajmo da vidimo. Sad ćemo da odemo do onog mesta tamo, verovatno tamo dostavljamo pice. Nemam pojma, sad ćemo da vidimo baš. Ok, čekaj da ja markiram ja to. Evo ga ovdje. Približavamo se pizzeriji, tako da ajmo da vidimo šta nas sada ovdje čeka, kakve misije. I čekaj, ja sad dođemo do ove pizzerije, jel tako? Sorry, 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 ja sam pizza dostavljač. Što pekate pred mene? Šta vam je? Okej. Dobro, ulazim unutra. Okej. Opa, evo ga. Dobio sam gdje moram da dostavim pice. Ne, seri, čekaj, imamo koja je najbliža. Ajmo ovdje. Idemo odmah. To je to! Let's go! Gled dole desno mi piše pizza, koliko sam... Aha, 5 pizza moram da dostavim sada. Okej, i koliko ću da zaradim? Evo piše ovdje tips. To je to. Ajmo da vidimo. Moramo da budemo brzi! Beži mi! Beži s puta! Ne stavim ni na crveno. Hoće se ohlade pizze, brate. Te je ovo jebote? Ovo na parking negdje? A ne, ovdje... A, u zgradu, ne seri! Čekaj, moramo da dostavimo prvu picu.
To je to. Alo, otvaraj! Evo ga, pizza dostavljač, to je to. Ko je uzeo ovo? Nisam ni video. Prva pizza dostavljena, $374! Koji kurac, brate, koliko skupa pizza je? Ništa, ajmo ove tri ovde, pa ćemo na onu tamo da odemo posle. Ove tri su ovde blizu, tako da ćemo, te tri ćemo odmah. Evo, stiže druga pizza! Gde je ovaj? Le, ovo negde nas prat. Prijatelju, kako da se poprim gore? A, to je ovde. Nisam ni video. Okej. Okay. Gled, zaglavio sam se. Alo, ima li koga? Dostavljač pice! Izvolite. To je to, idemo dalje. Okej, okay, imamo ovde napred, imamo još jednu. E sad, čekaj, mi ovde možda prođemo, jebote. Idemo ovde pa preko mosta. Što da ne. Ovde motor može da prođe. Samo malo! Evo ga, stižemo. To je to. Koja je ovo? Treća pizza. Dobro. Treća pizza isporučena. Idemo dalje. Imamo ovde neku picu. Čekaj, možemo ovde da prođemo. Samo malo, samo malo. Dostavljač, dostavljač. Beži bre, majmune. Gle što me juri, je? Pa beži, alo. Ne dire me, radim. Dostavljam pice, ne dire me sad. Ovde ne može. E, ovde sam se zajepao. Gle, ovaj će mi još da me pije sad. Gle. Ovo je lud. Ma dođi ovamo, ma dođi ovamo, diraš me, dođi ovamo. Šta je sad, pičko? Šta je, pičko? Evo, uzu sam još pare. Čekaj, aj mi će preskočimo ogradu, da ne idemo ovamo. Dostavljač, dostavljač, pice, naručili ste picu, kapričoza, izvolite. To je to. Ajmo dalje. Imamo još ovde, ali tako? Da, to je poslednja pizza. Koju trebamo da dostavimo, 1,83 milja imamo. Nisam prebacio ovu kilometre, ali dobro, nema veze. Malo duže ćemo da putujemo, ali važno je da ćemo stići na vreme. Iskreno, da nisam napučio ovaj motor, ne znam da li bi stigao da isporuči svih pet pizza, ali bukvalno smo sada na granici, znači ovaj motor kida za sad. Verovatno ćemo kasnije možda dobijemo neki jači motor. Joj, pazi ove, brate, što stopiraju ovde. Gde sad stopirate, viš da raznosim pice? Je li to ovde? Jeste. Okej, okay, dobro, ajmo polako. Noć kasno je, brate, mili mi, ovi sad naručuju pice, ali dobro, ajde, nema veze. Dostavljač, dostavljač, izvolite. Hvala, hvala. To je to. Okej, okay. Isporučio sam sve pice, šta sad? 27.593 smo dobili. Opa, šta je ovo plavo? Šta je ovo plavo na mapi, Juri Koludo? Alo! Šta je ovo plavo na mapi? Vidite tole levo u tačkicu u kruglu. Viš tu ide, jebote, brzo. Ne mogu ga stignem. Ovo je prebrz, brate, za mene. Ima i ovamo sad. Ma ja ovog nema šanse stignem. Ma gde ću ja sa ovim motorom? Evo, pobegu mi, brate. A gde ću ja sa ovim motorom da ga stignem, brate, mili. Čekaj, tari, koči, bre, prijatelju. Koči, divimo šta imamo dalje. Čekaj, gore neki motor se pojavio. What the fuck, čekaj, smo dobili to neki bolji motor sad za dostavu, pice. Ovo je do jaja, brate, iskreno, ako smo dobili bolji motor, sad ćemo da vidimo. Ovaj motor mi se već guši, brate, ne može da izađe ovde, gle ovo. Čekaj, podignem jedan točak. Još jedan motor se ovde pojavio. What? Čekaj, sad, ako ja kliknem... ne mogu, brate. Ne mogu još, okej. Okay. Dobro, znači, dostavili smo pet pica, ali morat ćemo da sačekamo sada za sledeću picu. Okej, okay, dobro, kao ne možete odmah sledeće, ima kao neki timing, to jest vreme kada možete, kada ne možete da uzmete ovaj picu, ali dobro. Ljudi, u ovoj garaži sada gde sam stavio sad ovaj motor, pokazat ću vam neke automobile koje se ne sećam da sam ja ikad kupio ove automobile. Mislim, jesam, kupio sam ih, ali ono, to su prošla vremena. Kad sam ja to kupio. A šta je pre ove plave tačkice što mi se pojavljaju? Evo ga i ovde sad plava tačkica. To mora da vidim šta je. To ću sad odmah pa ću posle da vam pokažem garažu. Čekaj. Gde je sad ovo? Ovo je negde ovde. What the fuck? Čekaj samo da se nahilam. E, čekaj me tu, čekaj me, sad ću jedan. E, to je to. To je to. Marš! Tigar! Šta će tigar ovde? Halo, tigre! Šta ja treba da odvezem sad ovo? E, ostaće mi moped ovde, nemoj neko da mi ukrao moped, molim vas. Ovo sad treba da odvezem. Kako ovo bre, ovo tigar, šta je ovo? O, tepih, tigar. E, gledaj, ovdje ima pizza.
Znači, nemate samo jednu tu... Vi ste dole na mapi, levo, ima pizza, brate, kao restoran, još jedan. Znači, nema samo jedan restoran, možete u više restorana kao da... Da idete i da prevozite posle picu. Do jaja jebote, baš da vidim sad na mapi koliko ima ovih restorana kao za dostavu pice. Gledaj, sad sam spijavio ovdje neki kompi. Ljudi, šta je ovo sve novo izašlo u GTA 5, ja pojma nemam, e. Ali dosta stvari je izašlo. Čekaj bre, da odvezem ovo. Ovo bre, daleko jebote, ja mislim da je blizu. Dobre. Evo ti bre, Solomone, ovaj tigar, brate, ja ne znam šta radiš sa tim tigrom. 1 od 10 movie props. Ja 10 komada moram da nađem, brate. What the fuck? Lesteru, pomagaj Lesteru! Lester, gdje si Lesteru kad mi trebaš? Ovako me zoveš non stop, sad me ne zoveš. Požuri, požuri! Jovi se bre! Joj, ne može mi skineš zvezdice! Joj, pazi ti njega jebote. Pazi što se Lester prokurčio. Kao ne mogu da ti skinem zvezdice. E, pobego sam bez Lestera. GG, brate. E, Lesteru, znaš kada ću se javim sljedeći put kad me budeš zvao? Nikad. Ali, apsolutno nikad. Moped mi ostao dole, ali dobro, nema veze. Hoću ljudi da vam pokažem sada ovu garažu, što imamo automobile u ovoj ovdje garaži. Lijepo, koja mi sad ova garaža? Ovo je neka druga sad garaža. Ne, ja sam označio, brate, jao, čekaj, pogrešno. A gdje mi je ona kuća? A evo je ovdje, jebote. Sorry, ljudi, moja greška. Pogrešnu kuću sam označio. E, to je ovo ovdje garaža. E, sad ću da vam pokažem koje automobile ja tu imam, ljudi. Znači, pazite vi ovo, ljudi. Gledajte ovo. Gle ovo je auto, brate, BMW je neki. Čoveče, gle ovo. Gle ovo je ovdje auto, gle ovo. Pazite automobile što imam ovdje. Pazite ovaj kako je dobar, jebote. Ja sam na ove automobile skoro zaboravio, ljudi. Gle ovo. Le, čoveče, kakvi automobili. Au, ljudi, ja pod hitu, gle ovaj džip. Ja pod hitom moram da napravim, ljudi, garaža tur, jer ja pojma nemam koje automobile sve imam, ali vidite da ih imam dosta. Ovdje fali samo onaj moped za pizza delivery. I još nešto samo da vidimo, ljudi, a to jest da vidimo koliko restorana ima ovo za pizza delivery. Znači imamo ovdje jedan, ali vidite sad je ovako ova siva boja, znači ne možemo više tu da dostavljamo, sada možemo ovdje, vidiš kako ovdje svetlije boja. Znači ima samo dve u gradu. Ok, znači ovdje i ovdje i to je to. A, ima i ovdje. Opa, ima i tu, dobro. Na tri mjesta. Ne vjerujem da ima gore. Nema, ok. Znači tri restorana kao, možda radite kao pizza delivery ako želite i to je to. Uglavnom, radit ćemo posle, ljudi, ovdje misije u naš ovaj office. Radit ćemo baš dosta misije dok ne izađe GTA 6. Tako da, spremite se na jedan dug serijal u GTA 5 što se tiče misije. A mi se... vidimo, ljudi, u sljedećem gameplayu. Tako da, ljudi, to bi bilo to. Hvala vam na gledanju. Vidimo se u sljedećem gameplayu. A do tada jedan veliki, veliki pozdrav. Ej, ćao!